Jeste, braćo, jeste, narode, hello, how do you do today, Impe i Žone danas trče u GTA petici, ako se trenutno nalazimo na motoru, ali vjerujte mi, uskoro ćemo da trčimo, jel tako, Impe? Yes, yes, sve je tako, tako što Žone laže, aha. Šta lažemo, šta laže, majmune je vidio, aha, kaže, aha, dobro, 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 e, ljudi, lajkujte video, znači, Impe, koliko ćemo lajkova, ovaj, minimum, ako ljudi još želi GTA 5, znači, ako ne bude taj broj lajkova, nikad više ne snimamo GTA 5, molim, koliko? Ja sam za žene, jel tako ljudi, može, ako ne mogli, znači, dva lajka minimuma i iskoriste promo, čuj promo, ko, što ja pričam, ba, ja nisam normalna, izvinite ljudi, ovaj, ostalo mi sa drugog kanala, znači, otiši na moj drugi kanal, kad smo već tu, znači, lupte subscribe i tamo, logično, Impe Blonde, stani malo, halo! Evo, evo, sada stojim. Pa stani malo, molim te, brat. Ovo je tebi kriv što ti ne znaš da... Vidi ovo, majke, ti ovaj moj pada, kretin, pa ljudi moji, nije do mene, znači, slušajte me. A ja mislim da je taj tvoj kretin. Slušajte me, halo, ma ti, ma taj tvoj je još veći kretin. Ma, ko i ti, ja. Ništa, uglavnom, ljudi, ne znamo šta pričamo, lud smo 300 na sat, ovaj... Znamo baš, vjerujte. Znamo, jeste, oko ovog videa, znači da vidimo mi gdje smo, šta je ovo, Impe? Čekaj, čekaj, evo, penjem se, penjem se. A upa, ti si majmun. A mislim, znali smo mi to i prije, jel tako? Halo, laguješ malo. Šta lagujem? Laguješ, laguješ malo. Aha, pa dobro, pa ti ne znaš ništa, vrate, bez mene. Realno, ja ne mogu da vjerujem. Kako to? Ti si smotan, čovjek, ba, ti smotan, brat. Ljudi, jel vama jasno sad koliko on zapravo ne zna da igra ovu igricu? Da ja njeg svaki put puštam. Znači svaki put pustim. Znam, nek sam htio sam da vidim, jel ti znaš? Nema govora, ti se bio vratio unazad, prijatelju. Znači, gledaj ovu. Baš zato što ti godina treba da dođeš. Kome godina treba da dođeš? Gledaj ti, bolan, ja trčim. Pa ko je ispred sad? Pa dobro, ti si. Ne znam kako, brate, neće ovaj moj da trči kako treba. Pa nemam pojma, ja ne. Daj mi objasni, zašto neće da trči? I jao, Impe, vidio sam. Zakucao se, vidi, izvukao se. Halo, ti spao 100%, brate, u mojim očima spao. Ti padaš sad. Ko pada? Bježi, bježi, skloni se, bola. Joj, majmuna, majmunskog. Impe, što si ti brži, bola? Pa trči. Čekaj, pa što si ti brži, Impe? Ja kako sam... Pa moraš da trčiš. Pa trčim, brate, evo, držim. Aaaa, znam, bola, što. Pa što nisi rekao. Zatrlo ti bio, jel, pricnem. Ma jok, bola, što nisi rekao, pa imam ja problem, Impe. Ljudi, crkuo mi je shift, juče mi je crkuo shift na tastaturi, ja sad ne mogu, auu, buraz, pa kako će ja ovo bez shifta, vrat? Još ja vidim nešto nije kako treba. Auu, brate, stvarno me je strah, što smiješ, majmune jedan? Auu, brate, pa je smiješno mi boli me, znači pluća me boli, kako se smije. Čuj, pluća te me boli od smije. De, stani, bola, halo, ne mogu ja, Impe, danas držimo bez shifta, brate. Ljudi, izvinite, molim vas, znači, šta je tu, i, ali vjeruj. Slučaj, slučaj, možda i bolje. Sigurnije mi je nekako, brate, realno. Jer ja da trčim, ja bi dosta pao 10 puta. Eto pao si. Lajkujte video, lajkujte video, braćo moja, idemo, idemo. A, gdje me vrati? Gdje me vrati? I, jao, Impe. Jao, ime neće vrati. Hoće li, molim te? Jess, to, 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 ne vezi. Vidiš da je bolje bez shifta. Zamijeni ga. Sad ću sam da ovo priđim i onda ću da zamijenim, ljudi moji. Znači, 100%, Impe. Ja sam prvi, zašto sam ja prvi, a ti drugi? Vidi ovo, molim te. Jesi ti smotan, čovjek. Jaj, Bože, dragi. Pa što koristiš shift, vidiš? Ne treba da koristiš. Ma kako nije, bolam, prebrz. Ne, moram budala silazi, ne ide. Pa mora si ići da bi se popeo. Logično, sasvim logično, ljudi moji, braćo moja. Pogledajte ovo kako ja skačem ovdje. Ne, uključi mu se animacija za silazak. Evo vidim, znači to je to, ne veze, ajmo dalje. Ljudi moji, ne ste vjerovat, znači neko magijom proradio mi je shift, šalim se, nije, ovaj, samo sam promijenio na drugi button, sam stavio ovo trčanje i sad kao što vidite, dosta je lakše. Halo, šta radiš ti tu? Nek si ti prešao, ljudino, nek si ti prešao. Šta ti? Eto, pao si. Jao, jel moguće da sam ja ovdje pao, čovječe, šta je? Ovaj pobudalio borac. Šu? Nemoj, Impe, to raš, šta radiš tu? Vidje ovo, materi, dobro je, pokupio sam checkpoint, konjino jedna. Znači, ne znam ni ja kako sam ovo uspio, ali uspio sam. Ma kako si klizio onako? Šuti, bila, nisam te ništa pisao, sad ćemo... I jao, gotovo. Ovo nećemo prijeć nikad, pa nije ti only up, ovo je GTA 5. Hoću ja da igram GTA 5, jel i vi hoćete da igrate GTA 5?
Impebola. Prvo što sporit bolan, jesi ti lud? Vidi ovu, nema potrebe, nema potrebe. Ja, pa radi i meni, ali ovaj, treba opet stat. Buraz! Znat kad stat. Jel' realno ovo, brate? Pa neće akim svake sekunde. Daj, ba, brate, mili, jel' moguće. Sad će ovo prići. E, ali nikad se nije sviđalo kretanje i skakanje u ovom GTA 5. Šut, šut. Jo, ali kad pobudali ono, iznenada. Kad pobudali animaciju uključi za padobran, za naglavu i to, to mi najgore. Pa jel', ništa nisam uradio, ljudi moji! E, a ja nikad ono sporije ne pritišem W na tastaturi, ali on vidi još ti premačaj, dobije neki vrat. Šta je? Oj, brate, mili, treba se malo zaletiti. Ne treba, ne treba zaletiti, sam treba znat, Buraz. Evo, sad ćeš vidjet ća, neću prići. Šta sam ti rekao? Bože, dragi, tu treba ipak se malo zaletiti. Šta sam ti rekao? Kako tebi idi? Evo, kuham, idi. Dobro te, Velan, dobro te, kak, halo, kak je sto fore, čekaj. Pust mene ispred. Ubrzaj se, Impe. Ubrzaj se, ajde. Znao sam da neću uspjet, jao bože. Tu sam trebao ono se zalet, pa... A tu se treba zalet, ja. A tu se, pa jesam rekao ja! Ja sam znao to. Pa ja sam rekao prvi. Šta si meni rekao? Ajde, bravo. Jao bože, dragi, jao bože, neće uprići nikad. Šuti. Molim te, pad. Molim te, sad tu je najjače kad padniješ. Vid majke ti prijeđe. E, svaka tebi čast, ljudi, no... E, svaka tebi čast. O, idemo! E, svaka tebi čast. Ko neće? Sad ono, psihički poremećaj. Kakav psihički poremećaj? Gledaj, sad sam da ovo preskočim, tu iz da budi. Vidi, eto, ovo, stvarno, animacije su nevjerovatne. Što mi uključuje? Joj, bože, drag. A što ti skačeš? Ma, mrš! Šutim te, šuti, Buraz, ne znam, ne znam, sačkaj me, molim te, brat. Evo, čekam te, brate, ne idem nigdje. Čak se i vraćam. Nemoj se vraćati, a što moraš vratiti? Halo. Nemoj da se vratiš, molim te. Ajde, čekam te, što ne možeš ti to. E, bolan. Jel te kokaš šta pitu? Bože dragi, bože dragi, nemoj me ništa pitat, ništa me ne pitaj, molim te. Impe, koji iz checkpoint, koliko ima checkpointa? Halo. Gde ti provjer, ne mogu ja... 19, što ne, checkpointa, a mi 10. Lažiš, pa dobro nam ide, realno, vrat. Šut, ovo je neki, to, bože, koči. Bože ti pomoci, ajde lagano, ajde, ajde, imamo ovo, imamo. Možeš ti to što ne? Šut, kamera mi bila preblizu, to i jes bio problem. O, još jedan. Šta je još jedan bolan? Ajde. Gdje bolan, halo, skloni se! Ajde, možeš. Oj, pašću zbog tebe, hoćuš garant. Vi šta radi, vi šta radi. Halo! Dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, bježi. Ajde, ajde, ajde. Bježi, bježi, bježi. Bježi, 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 koga si ti čekova? Nemoj ban, čekove si ti zapeo ovdje negdje. Što zapravo? Jo, gledaj šta radim, gledaj šta radim. Halo? Ko i ja? Opa, ajmo lagano. Čak sam ispred tebe. Ko je ispred? Ja. Ja sam prije pokupio checkpoint. Dobro je, dobro je, pokupio checkpoint, majmo ne smatani. Aha. Sve u red, sve u red. Aaaa, Impe! Aaaa, pa, stani bila! Šta stani? Pa ovdje treba baš već polako. Ma ja zaletio se, ja proradio ono kao šipko, ma ja gipa. Jao, brate. Idemo, idemo. Ma da, brate, da. Ajde, lagano. Impe, bojim se da ne hodam gdje treba. Možeš i tu hodati. Pa vidim ja da mogu, ali... Bolje da sam hodao i ja tu, ali... Pa, de probaj. De probaj, vrat se, halo. Ja vraćam se. Impe, ti si još čitao, nemoj se vraćati. Jao! Impe, nemoj, molim te, Buraz. Sačte, sačte, sačte. Dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, pokpio sam checkpoint, morao sam potrčat. Morao sam potrčat. A nisi trebao stavljat što ne checkpoint ovako. Šta bolam ovako, vidi majmuna, pa aj što sam, aj aj, pa dobro i ja ništa nisam bolji bio. Znaš šta? Nisam ga trebalo stavljati odmah na ivicu, šta je? Pa dobro, bolji je. Vidi. Onako bi Simpe više nervirali, brate. Neka, neka. Ko ti bolam, pa ovaj nije nor, tu bože, tu. Neći nije ovaj moj da poveć. Pa ja pokupio checkpoint. Impe, pa ja prelazim, brate, ja padam, ali kupim checkpoint. Šut, ništa ne govori. Vidi, vidi glupana! Jesi ti, jesi ti uspio? Neće da se uhvati gore majmun jedan. Jesi uspio uhvati checkpoint? Jesam ba, jesam. Pa to je bitno. Pa da se uhvati gore slone jedan. Gotovo, skoči na glavu sad. Ne. Dobro. Ajde ljudino, ej, ne mogu ga kontrol sad ljudi, nije do mene. Ne znam ljudi šta je ovo, oda u more, gledaj ovo, znao sam. Gdje si ti odšao? Nisam nigdje. Sad ćeš, sad ćeš. Ba neću. Dobro, gledaj kako fino skoči ovdje, sad ćemo ovako. A gdje ljudino, uhvat se! Jeboga, neće čovjek da se uhvati. Tu, evo ga.
Ajde sad. Vidi. Tu, dobro, gledaj kako, kako krini. Ne, bože. Skoč. A, u, ljudi moji. Skoč. Pa skoči, prijatelju, ej. Dobro je. Prijatelju, koliko prijatelju još ima ovih impe? To, idemo. Jo, i što ne, meni se čini da smo mi došli do kraja, brate. Čuj, već do kraja, pa ovo zove. Ja, ja. Masterizam je renesansa. Konjina ja jedna, jo, jesi mislio. Jo, jesi mislio. E, vidimo se, vidimo se. Za ovo ćete sad kaznit, neću. Koga? Halo, uzeti škečap, bit ćeš brži. Koga ćeš ti? Znam sad bude gledovanje, ja ću izgub definitivno. U, bilo bi dobro. Aaaa! Na seri! No, prekidem se, pa dobro. Neeeee! Jo, ljudi, moji ljudi, nos ne svrbi, gotovo. Znači, ajmo dalje. E, vidi ovo, ko ninja ratnik. Šuti ninja, a ja ratniku, znači šuti, nemoj da te čujem, ljudi. Vidi! Jesi smotan, jesi, pip, pip, pip! Dobro je, dobro je, dobro je. Oooo, čovjeka ljudi moja, stvari nijam, nije do mene. Hop, dobro, dobro. Hop. Hop, tu. Jo, ali mi dobro ide, ali bojim se da ćeš pas na kraj. Aha, ja bi rekao. Aaaa! Ne, na glavu, Šone. Aj, joj. Aha, dobro je, dobro je, dobro je, burad. Ej, a realno mi zna... Aj, ja bar nisam na glavu, vidim da. Nisam nija, evo, ako ti još šta. Jao, oj, ali Impe, tebi je bolje da šutiš, brat. Mrsko mi da sporo igram. Ma isto, mrsko mi da sporo igram, gdje sad to? Života, 100% ljudi, 100% braćo. Idemo, sad je li nikad? Koči, e, a zašto pobudali? Zašto, šta dobije? Buve neki. Buve neki, op. Gledaj ovo kako mi odlično ide. Dobar, dobro mi ide. Gledaj ovo, gledaj ovo. Skontao sam ga, što ne. Šta stisko? Pa bože. Halo, halo, jes to prešao? Evo, evo. Ide, ide. Deba, molim te, bože, to, bože, zamalo to, da mi to ovdje padne, nevjerovatno. Vidi materi, ti pa, pokupio checkpoint, jel? Ja se obradovo... Htio da, što ne, nisam na kraju ni pao dole skroz. Ja? Htio da otvori padobramu, da laš. Čuj to. Evo, ovako. Ne mojem to govorit. Nema tupe, nešto? Imam ja, imam ja feeling. A? Kuda padneš? Imam, imam feeling. Tri čet sad. Jež, molim te. Ode ovaj moj. Impe, ode i ovaj. Nije još šut. Lažeš. Oooo, pa da li si normalan, da te ja pitan. Ali eto, ja te mogu ovak zasmetati. Pa, mogu si. Nisam. Dobro, dobro, ovo sam htio, ovo sam htio. Žuri, pa gdje ćeš ti idem rec? Požuri, požuri, požuri. Šuti, ma ništa mi ne govori. Bože dragi. A što ja hoću da budem brži od znaka, ne mi objasni to. A ne znam, nija iskreno isto treba da uradiš u svom životu. Evo opet idem. Impe. Što je? Gotov se. Bogat. Aaaa! Dobro. Jaj, bože! Ne, ne, sve, sve u redu, ne ljutim se, sve u redu. Ajde, Impe. Sve u redu, čuj, ne ljutim, šta se ljudi, konta. Ide ovo, bogat je, jel moguće? Jel to padaš, gdje padaš, da im reci? A šuti šta mi ne govori. Gdje stani bala, vidi, jao, pa ima smisla im. A ima, ja što... Oj, bože, ljudi! Znači, ovo je neobjašnjivo, nemojte, znači, ne može se ovo objasniti. To, idemo! Opala, cupala, još jedan checkpoint i tu je finish i tu je kraj, da li ćeš one da dobije da nekako baš nas zanima? Da, ne, 100%, 100%. Da li će, joj, bože. Kako ti trčao po ovo, materijet? Ne mi objasniti. Protičiš samo i onda držiš D da ne padne, da ga čuva, znam. Ja sam držao, znači, D, ali neće, vidiš, odbije se odznak, prepadne se nešto. Ma mora da će, hoće. Dobro, će, hoće, će, neće, šta me briga. Da hoće, da neće. Halo? Šta je? Šutbol, ne pričam s tobom, nego s... Što ne? Ne zanimaš. Šutim, jao, godana, f, ne ginim. Što je najgore. Jo, imaš šanse, ako uspiješ iz prve, imaš šanse. Kak je bolan prvi, kako je sprešao ovo i u tebe ovo ukenjalo, brat? 100%. Ko je jeba? Vidim ja koliko je sati. Ko je jeba? Šta je vidim ja koliko je ukenjalo, brat? Ma nema šta što ti znaš. Igrat, joj, ne znam šta bi preko vi budale što skače. Ajmo šo ne možeš ti to, jel te ko kad šta kad pito? Debolan, halo, pito, ne pito, šuti, nemoj mi smetat, hvala. 3-4 sat, ajmo. Sad ću ja past. 4 sat! Eto, padi. Nevjerovatno. A što ti meni baksuziraš? A što ja ne usporim, majke, gdje ti meni to objasni? Nevjerovatno. Pik sam se baca! Što se bacaš, bolan? Pa... Nema što u sport, brate, tu treba da ide ko lagano ono baš. Bože, dragi, ovo nije moguće. Moguće, moguće, boga mi je da moguće. De, Impe, molim te, nerviraš me, hvala. Pa znam, to mi je i cilj. Šut, zaglav se, lik.
Pa kako ovdje se zaglavi, molim te. Ovo nema. Ja bi iskreno trebao te da skratim muke, ali neću, volim da se mučiš. Impebolan, zaglavio se debil, se zaglavio u znaku. Znaš koliko me zanima? A, i mene ne zanima. I vidi sad prođi i padni. Ne istiš što govorit. Ajmo još jedan pokušaj i to će biti to. Ja. Kuč. Idemo, možeš ti to šone. Šut. Gas. Šut. Sad ili nikad. Šut. Ili juče. Šut. Molim te. Halo. Dobro. To bože, ljudi, preznojio sam se, vraća. Prašu, nisam. Lažeš da si tu preš. Evo, ovdje sam ga donji. Impe, vidim ja zašto ti ne završavaš. Šu? Ja vidim ja šta će ovdje biti, eto tebe. Ma ideš, ti trčiš ovamo. Taj trop je tu. Pa ne trči. Taj trop je tu. Lagan taj tropić. Pa jest on lagan, nije to problem, nego je problem što ti tu. Evo malo pritiska. Au. Ja padam. Ja padam. Nic, sam brzo, ubrzaj. Sad ga, sad ga Šone, to je to. Zalomi ga, sad gas. Ne istiš konjima. Oj međeda, oj međeda, pa jel moguće? Ne bože, valja mu skoč sad ovdje. Au. A stižeš lagano, ba joj, vidim. Ajde. Dobro je, to ljudi moji, pa ovo se zove doktorizam. Braćo i sestre, hvala vam na gledanju, posjetite Impetov kanal, a mi se čujemo uskoro, jel tako Impet, tako je, aj zdravo, boj. Tako je.